Opet. Zašto? Dobro. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na video na ovom kanalu. Danas igramo po treći put Five Nights at Freddy's 4. Na drugoj smo noći, ne možemo proći. I da, ako dobro ne čujete kako ja pojačano, vidite koliko mi je pojačano. Vidite? Gore. Valjda se vama to tako ne čuje, a se meni jako to čuje. Da, ako nas ubije, meni propadaju buđići. Okej, Dario, smiri se, ništa neće biti. Okej, Dario, smiri se, ništa neće biti. Dobro. Okej, smiri se, ništa neće biti. Okej. No, dobro. I baš treba. Nema nikog. Aha. Znači tako. Okej, ljudi. Kako se strašim ove igre. Okej, smiri se, ništa neće biti. Okej, Dario, smiri se, ništa neće biti. Smiri se, zadnji put je govor, ništa neće biti. Oh my god. Okej. Okej, Dario, zadnji put ti govori, ništa neće biti, ništa. Samo će se spasiti, znam da će se spasiti. Ja vjerujem u tebe, Dario. Oh my god, čujem neko hoda pa čujem. Smiri se, ništa neće biti. Jel tu iko? Nema nikog. Ma neko hoda pa čujem te cijelo vrijeme. Oh my god! Moje uši! Pali mi slušalice! Okej. Oj. Evo, ovo mi je počelo biti sve više i više strašno. Meni su pale slušalice koliko sam se prestrašio. Valjda neće to biti ovaj put. Evo, sad držim slušalice na sebi. Još malo ću facecam, tako da ću imati upaljeno. Ova igra je malo prestrašna. Okej, sad ćemo biti okej. Sad ćemo ići naprijed. Gledajte. Možda tu nema nekog. Možda da tu nema nekog. Tu nema nekog. Možda. Neko hoda pa cijelo vrijeme pa čujem nekog. Oh my god! Samo da stavim slušalice. Okay. Ovo je za ovo neko toliko. Znači, u drugoj igri je pisalo nismo krivi ako dobiješ srčani. Ko će dobiti ovog srčani? Možete se prestrašiti onda, pa da ćeš govoriti, pa ovo šta ako Freddy dođe? Neće valjda. Okej, bit ćemo okej sad. Prestani mi jumpscarat 50 miliona puta. Kao i u prošloj epizodi, meni bubđići pucaju cijelo vrijeme. Daj prehlađen sam, naravno. Kad ja nisam prehlađen. Aha. O, ja već mislio tu je.
To je bilo malo pre... Oj, ljudi, dečki, ja sam rekao, ljudi. Ovaj video treba trajati više nego drugi. Pošto ovo je specijal. Fuck this shit. One. Okej. Čika, nemoj čika. Čika, nemoj moje uši. Zašto moje? Šta ti gledaš, Dario? Pa igram Five Nights at Freddy's. Igraj dalje ti. Ovo što ja sam sad rekao nije ništa bilo. Ovo je malo previše. Okej. Ja kažem. Okej, ljudi. Okej. Okej. Ja se fakat bojim. Nemoj moj bubi. Nemoj! Ovaj put se nisam toliko prestrašila jer sam znao da je tu. Ali ja ne kužim, od svih kuća dođu baš u ovu. Okej. Nisu Freddy i oni umrli? Već prije. Okej. Što ja radim? Dobro, nema nikog. Okej, ljudi. Ja se nadam da ćemo uspjeti ovu noć ovaj put. Da bude pošteno. 7 minuta već snimam. Snimat ću još malo, bar 5 minuta. Što... Tato, moram snimat. Čujem. Čujem te. I čujem te tu. A tu te baš ne čujem. What? Tex. Baš me zanima kako je Marko Blair prošao. Okej, ljudi. Pa ne! Ovo, ljudi, je moguće proći jer je prošao Markiplier. Ostavit ću vam, valjda, ako se sjetim, link od njega pa ga pogledate. Bolje od mene. Slobodno. What? Šta je ovo? Kud sad na Google-u ja? Okej, idemo se vratiti. Okej, ljudi, nastavljamo. Okej, ljudi, valjda ćemo uspjeti. Sad neću ništa govoriti, sam ću malo da ne bude video glupi govoriti. Aha. Pa, neću kliknut. Ne. Onda si tu. A, nisi tu, dobro. Aha. O. Aha. Vidim da nema nikog. O. Okej. Prosto što ne moram jače pojačat, ovo mi je najviše što mogu. Znam da si tu. Ovaj
put se nisam prestrašio jer znam da je tu. Ja točno znam da je on tu. Ova igra je nemoguća. Ali, svejedno. Tako da, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svida, slobodno ostavite like i sub na moj kanal. A mi se valjda vidimo u sljedećoj epizodi, ako mi ne puknu bubnjić. I još malo će Minecraft preživljavanje za nekih možda tjedan dana i Roblox će još malo. Tako da, uživajte mi i bok svima. Tek sad ukužim kak je dobra muzika. Ok, nije. Ćao.